Višestruko povećan broj pregleda u COVID ambulanti doma zdravlja, kao i broj testiranih i COVID pozitivnih pacijenata, svedoči o pogoršanju epidemiološke situacije, o čemu doktorka Niko Dijević kaže. U COVID ambulanti broj pregleda je višestruko povećan, znači dnevno ide i do 100 pregleda. Ono što bi ja zamolila sve građane, to je da dođu na vreme, da budu strpljivi. Postoji procedura koju lekar mora da ispoštuje, tako da ne može, lekar je svo vreme radi dok je u ambulanti, znači bez prekida, ali te procedure moraju, jednostavno takav je protokol i procedura mora da se poštuje. Zato moraju da budu strpljivi i ponavljam opet, molila bi da se jave na vreme. Dolaženje u minut do kraja rada, do 21, odnosno vikendom do 20, prosto je nemoguće, jer tu obavi se samo pregled, dijagnostika ostaje za sutradan. Ambulanta radi svakodnevno i vikendom, samo što vikendom radi uveče do 20, znači subota, nedelja 20 časova, sve ostalo do 21, od 7. Ukoliko se nastavi ovakva situacija i porast broja pregleda, kako ćete funkcionisati? Pa verovatno ćemo angažovati veći broj lekara, ali verovatno i prostorno mora nešto da uradimo, jer prosto je nemoguće u ovom prostoru zbrinuti taj broj ljudi. Ja moram da ponovim da mi imamo do sada, znači bez jučerašnjih testiranja, oko 50 pozitivnih, da je za ova tri dana u ovoj nedelji 28 pozitivnih. Ujedno da zamolim ljude da se pridržavaju saveta kojim lekari iz COVID ambulante da. Ako je izolacija, izolacija je. Prekinite kontakt i sa porodicom i sa druženjem. Jednostavno neka to bude stvarna izolacija. Svaki kontakt je još jedan bolestan. Pitanje je trenutka kada će Dom zdravlja prilagoditi način rada COVID ambulante novonastaloj epidemiološkoj situaciji.